Na svetskoj izložbi u Dubaju u srpskom paviljonu govorilo se o ulaganju u projekte e-mobilnosti, transporta i sektoru hemijske industrije u Srbiji. To je pratila naša ekipa na konferenciji u okviru najmasovnijeg događaja u istoriji. Gotovo sve kulture sveta na jednom mestu. Tako izgleda najveća izložba na svetu smeštena u centru Dubaija. U našem paviljonu pričalo se o prirodnim i kulturnim bogatstvima koje nudi naša zemlja. Uveren sam da će ova investiciona konferencija nakon prezentacija koje su zaista fenomenalno pripremljena, tiču se prevashodno, rekao bih, visokotehnoloških rešenja, inovativnih rešenja, da će ona iznedriti jedan novi broj, jednu novu plejadu zainteresovanih investitora koji će doći u našu zemlju. Govorilo se o automobilskoj, hemijskoj i industriji šinskih vozila. Evropska komisija predviđa smanjenje emisije štetnih gasova za 90% do 2050. godine. Železnicu smatraju bezbednim, pametnim i pristupačnim transferom. Srbija se po prvi put na Expo predstavlja i sa tim B2B investicionim segmentom i to je nešto što je novo. Shvatili smo da je Expo pravo mesto da privučemo nove investicije, pravo mesto da privučemo pažnju brojnih kompanija iz celog sveta da dođu da ulažu u Srbiju. U februaru na Dan državnosti govorit će se o novim temama, a Srbija će privući pažnju i u oblasti kulture, umetnosti i inovacija. Srpski paviljon je već do sada posetilo više od 380.000 ljudi. Planira se još oko 150 različitih događaja. Na samom ulazu postavljena je jedna od posljednje otkrivenih skulptura Aleksandra Bunčića.